najsreći definitivno kad smo dobili Angelinu i Sofiju. To prvo dete onako ono bilo kao wow. Znači, u principu na rođenje dece i ta neka, recimo, te olimpijade kada smo išli na, mislim da smo išli na tri olimpijade zajedno. Definitivno mislim da sam ga promenila kao osobu u celini. Ono, osnovali smo porodicu, malo sam ga više možda vezala za kuću, malo se, mislim da, ali naravno on ranije živeo mladalački, kad nemaš obaveza, kad si sam posvećen sebi, onda drugačije naravno i živiš, ali definitivno se malo smirio u kontekstu kuće, porodice i posvećenosti nam. On bi mogao ceo dan da bude u kafani, ali ono, ne da ide po kafanama. Ima u principu dva, tri mesta i to sve negde u komšiluku, gde su neki njegovi prijatelji, poznanici, to su neki kafići lokalnog karaktera, nepoznati javnosti. Tako da on više boravi tamo jer voli da se druži s ljudima, sa istim ljudima. Imamo ono relativno mali krug ljudi sa kojima se družimo i onda je to mesto ono gde se viđa sa njima, ali ne tipa kafana sad da bi izašao i da bi slušao muziku i da, naravno, ponekad, ali ne više u smislu druženja.